Da li želiš revanš sa Slobodanom Maksimovićem i Antinom Račićem? Za Račića smo rekli, već dva puta se borio da bi se mogli u KSV, a Stajišta Maksimovića nismo spominjali. Ja, to je bila jedna malo smešna scena tamo. I što se meće uopće ne sjećam? Ko je to dobio? Sjećaš se ti dobro tog. Mislim, ako ja ću malo pokomentirati tu scenu. To se u Rijeki desilo. U Rijeci, da. Rijeci. Malo je bilo smešno jer prvu rundu sam ja izgubio. U drugoj rundi me je pogodio s kolenom u potiljak. Kad je sudac rekao stop. Znači, koji je sudac bio? Nema veze. Kad kaže sudac... Slobodno reci, slobodno reci. Ne, kad sudac kaže stop je stop, jel' tako? Znači, i sudac tu možda i pogrešio. Jer on je mene pogodio direktno u potiljak, ja nisam dobro vidio, dvojno sam vidio. Ali moja želja za borbom da pobjedim jer sam se uplašio. Zašto sam se uplašio? Jer na prošlom eventu je Đakić tuko želvu po potiljku i na kraju, ne da je bio diskvalificiran, dobio je pobjedu. Posle, ne znam, 15 udarca po potiljku želve je čovjek dobio pobjedu. Znači, ono je bila katastrofa. A ko je sudio? Ne sjećam se. Waterman. Ne sjećam se. To se sjećam, zato što je to bio, to se žalio, mislim da se žalio želvo i onda smo, to je sudio Waterman, da, to se sjećam. A ovo se ne sjećam, ko je sudio u Rijeci, to se ne sjećam, isto Waterman. Mislim da ja, da. I nekako me izvukao u moj čošak i ja sam tamo sjeo, imao sam totalno neiskusan korner. Da je bio Forgi u ono vreme sa mnom, ja znam da bi mi tu borbu tamo završili, bilo bi no contest. I to je bilo to. Znači, revan s njim, šta ću ja s njim, on se bori na 70 kila. Ali nije, on je malo se mi je zgadio on kao osoba, jer je puno srao i puno pričao kako će on me nakautirati, ne znam šta, i na kraju uopšte nije jako udaro. Nego je samo držao poziciju jer je bio puno teži od mene. Jer ja sam imao već u ono vreme plan da krenem sa 61 kilo i onda si me ti zvao za borbu. Ja sam rekao da, uzet ću je. I nikako nisam imao s nikim sparirati u ono vreme. Nisam bio član ATT-a uopšte. I Forgi mi je rekao da sam ga iznenadio u ono vreme jer sam odmah u ponedeljak sam bio na hrvačkom treningu kod njega. U sali, a to je bio borba je bila u petak. Znači, ja sam izašao iz borbe bez praske, bez ničega. Sve je totalno i trenirao sam onda od onog napred. A znam u trećoj rundi kad sam ga digao celog, mi je gurnuo prste u nos i usta. Tako da to sudac isto nije vidio malo na te fore kvarne. I znam da je bilo tamo neke scene, su bile i u hotelu, neko gledanje njegove žene. I nepozdravljanje, ovakve gluposti, kao da sam ja, ne znam, nešto njemu napravio i šta ja znam. Uglavnom, čovjek je ispod seljak totalan. Okej. Okay. Znači, htio bi s njim revanš svakako, ali ako on može se spustiti, ne može da. Ne može on spustiti, on je i vagu u ono vreme fulo. Da smo iskreni, da. On je, tolerancija je pola kile u 66, ja, 66,5, on je imao na vagi 66,9, ali ja nisam ništa tamo htio srati, jer sam budala. Mogao bi, ali nisam.